Dok žene na selu uglavnom vode računa o kući i ukućanima, domaćini imaju posla u njivi i oko stoke. Pa su tako kod nas veoma retke žene koje samostalno vode gazdinstvo, jer ta oblast tradicionalno pripada muškarcima. To međutim nije slučaj u kući Tanje Živković iz sela Saraorci. Ova mlada i energična žena, majka dvoje dece, vodi računa o svom domaćinstvu, a pored toga brine i o farmi svinja. Splet životnih okolnosti ju je naterao da potpuno samostalno mora da vodi poslove u poljoprivredi. Ona svaki dan nabavlja, priprema i melje hranu, čisti štalu, ide na otkup i brine o zdravlju životinja. Njen radni dan počinje u 7 sati ujutro i najčešće traje do kasnih večernjih časova. Prvenstveno zato što nema ko decu da mi čuva i onda nisam znala, jednostavno sa mužem sam se razvela, za decu treba jako puno. Stric mi je poklonio jedno malo prasence i onda od tog jednog ja sam to širila i tako da smo počela sve više i više i eto i dan danas već par godina radim sa svinjama i prasićima. Za Tanju slobodno možemo da kažemo da je žena zmaj, jer se sa svim životnim nedaćama suočava potpuno sama. Njene krmače i prasići imaju ispust na imanju, pa kad god može, Tanja pušta životinje da se slobodno šetaju. Ovaj slučaj je prava retkost na našim farmama. Obično su svinje osuđene na život u skučenom i ne tako čistom prostoru. Na ovoj maloj farmi dosta se vodi računa o higijeni objekta i uslovima držanja. Za 7 svinja i 40 prasića rase Durok, koliko ih u ovom momentu ima na imanju, naša sagovornica je po potrebi i veterinar. Kada počne prašenje, Tanja ostaje u skrmaču sve dok se posao ne završi, a prasići ugledaju svetlost dana. Kada se prase svinje, znači moram cijeli dan da budem unutra. Evo recimo juče, od ujutru sam počela jednu svinju da prasim, bila sam cijeli dan, pa kad sam mislila da je posao završen, počela je druga, pa sam celu noć ponovo bila. Sve zavisi. Znači ima kada mora se pravi hrana za prasiće, hrana za svinje, to se mora posebno jer jedno jedu svinje, jedno jedu prasići, jedno jedu mali prasići, drugo malo veći prasići, tako da ima tu posla oko svinja, ima da. Cena svinja varira, pa se prema tome u manjoj ili većoj meri uklapa i konačna zarada. U godini opšteg poskupljenja nije lako napraviti dobru računicu jer se cene inputa menjaju iz dana u dan. Kada dođem do toga da je nestao kukuruz i ječam, minimalna je zarada, pogotovo što cena prasića nije stalno ista, nego se cene menjaju, onda ljudi koji otkupljuju te prasiće traže malo jeftinije, a u stvari mi kada svedemo računicu nije to baš sjajno ni bajno, ali kada smo prinuđeni moramo to da radimo, tako da to je u suštini to. Žene u poljoprivredi nisu u većoj meri prepoznate od strane države. Za sada Tanja sve finansira sama bez jednog ozbiljnijeg podsticaja. Cilj joj je da u bližoj budućnosti proširi svoju farmu i poveća broj svinja. Ja nisam ništa pisala, nemam nikakvu apsolutnu pomoć, sve sama radim, sama ulažem, tako da se trudim maksimalno da mogu da idem dalje. Trudim se maksimalno da uspem u tome, nadam se da će da bude malo bolje i da proširim, da imam malo više nego što trenutno imam sa sada. Bar da imam jedno mesečno da mi se u toku godine svinja prasi, da imam prihode onako fine i da, znači, eto, da imam od još bar 12 do 15 svinja prasilja. Organizovanog otkupa nema, pa su svinjari uglavnom prepušteni sami sebi prilikom plasmana. Uslovljavanja od strane nakupaca redovna su pojava. Kada ima slave i zavetine, ima ljudi koji dolaze kod kuće i njima je potrebno da bi snabdevali za slave i ovo, ali kada nema, onda je malo situacija zategnuta, nemamo kupce, onda ucenjuju za otkup, tako da je tu malo teško. Ali trudimo se maksimalno da to se bude kako treba.
Cena od oko 300 dinara po kilogramu nije loša, kaže naša sagovornica. I dodaje da obim posla u vidu celogodišnjeg rada i truda trenutna cena ipak ne pokriva u potpunosti. Nepredviđenih okolnosti kada prašenje počne uvek ima, a rizik od ishoda ovog procesa je veliki. Iako sve radi sama i poznaje posao do najvećih tančina, ponekad je ipak potrebna i pomoć veterinara. Iskreno, cena je sad između 300 i 330, sve zavisi od kilaže prasića. Jeste, ima tu neka minimalna zarada, ali trud, tu je veliki trud da bi prasići dostigli neku lepu kilažu. Znači, potrebno je 3 mjeseca da se neguje, znači to konstantno mora da budeš tu, da jednostavno paziš da sve bude u redu, da se ne razbole prasići, da sve bude kako treba. Znači, to je nešto minimalno trenutno što nije baš i najbolje. Ali šta da radimo? Evo, recimo u mom slučaju, ja sam prinuđena ovo da radim, tako da moram, kakva god cena bila, ja moram ovo da radim trenutno. Desilo mi se jednom kada se prasila svinja, prasići su bili jako krupni, pa su se zaglavili i onda je tu bilo velikih problema. Tada sam eto izgubila sve prasiće. Kasno sam pozvala veterinara, inače sama sve to radim. Ali šta da radim? Znači, trudim se maksimalno sama sve to da uradim kako treba. Hrabrost, entuzijazam i velika marljivost odlika su koje krase ovu mladu ženu, a uspeh i zarada neminovno će doći sa vremenom kao krunski dokaz da se trud uvek isplati. Mi se nadamo da će prilikom naše sljedeće posjete Tanja imati duplo veći broj svinja, a da će ženska inicijativa u poljoprivredi konačno biti prepoznata na pravi način. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.